Pripreme su završene, vreme je za takmičarske utakmice. Superliga Srbije startuje danas duelom između Voždovca i Novog Pazara, a ekipa Partizana svoje takmičenje počinje u subotu, utakmicom protiv Javora u Ivanjici. Biće tu ujedno i debitantski meč za novog trenera crno-belih Iliju Stolicu, koji je sa nama ovog jutra u studiju. Gospodine Stolica, dobrodošli. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Pre svega da vas pitam kako ste? Pa dobro, s obzirom da glas mi možda nije u idealnom stanju za jedno ovako gostovanje, sve ostalo je manje više uobičajeno pred pripremu za početak prvenstva. Govorit ćemo o tome, to će biti glavna tema naše emisije, ali za početak samo da se vratimo na vašu odluku da preuzmete ekipu Partizana, eto već ste mesec dana tu. Deluje da je ovo nekako bila treća sreća u tom slučaju da dođete na klupu Partizana, figurirali ste u dva navrata kao kandidat, sada se konačno sve poklopilo. Kakvi su generalno utisci sada? Pa dobro, slažem se sa vama. Mislim da stvari su se ovaj put poklopile. Da li je situacija bolja ili lošija u odnosu na možda neke prethodne trenutke, ne bih znao da vam kažem dok ne budemo videli kako vreme bude odmicalo. Međutim, važno je da smo pre svega našli zajednički jezik u nekoj viziji kako vidimo Partizan od ovog trenutka pa nadalje u budućnosti i u ovih nekih mesec dana desilo se puno stvari, puno posla je odrađeno i definitivno još puno posla pred nama. Tako da mislim da ćemo sumirati te utiske, kako ste rekli, treća sreća, to ćemo tek videti posle nekog malo dužeg vremena. Prethodne dve nedelje ste proveli, sada već malo više, na pripremama u Ptuju. Završen je taj, da kažemo, eto, bazični deo, uigravali ste ekipu. Kakve utiske nosite iz Slovenije posle svega? Pa dobro, mislim da meni je onako prvi utisak kada smo sumirali stručni štab i ja sve ono što je urađeno na pripremama, napravili smo naravno izveštaj koji smo pripremili posle priprema. Sve se nekako odigralo jako brzo. To je onako prvi utisak i proteklo je dosta dobro iz ugla neke atmosfere, rada, načina na koji su igrači prihvatili, ja mislim, jednu, da tako kažem, drugačiju ideju u odnosu koju su, fudbalsku ideju koju su imali u prethodnom nekom periodu. Tako da je to stvar koja je zadovoljavajuća. Ono negde što smo imali kao problematiku od prvog dana, to je bilo nedovoljan verovatno broj igrača na treninzima, u samom trenažnom procesu je to dosta otežavalo. Međutim, imali smo naše reprezentativce koji su bili sa svojim nacionalnim timovima u Ligi nacija, imali smo i mladog Ilića koji nas je predstavljao na evropskom prvenstvu, tako da neki igrači opravdano odsutni, neki igrači koji su otišli iz kluba, čije smo zamene negde dovodili, čije zamene treba da dovedemo, tako da su još to nekako, da kažem, nekompletirane stvari. Međutim, sa ove strane, kako su igrači prihvatili ideju, ono što je za mene najvažnije, mogu da budem zadovoljen. Sve ove druge stvari su izazovi, mogu čak reći i neki veliki izazovi, ali verujem da ćemo imati i snage i znanje i volje da na njih odgovorimo na pravi način. Ekipa Sportala imala priliku da bude sa vama u Ptuju i videli smo da ste imali velikih problema sa kadrovske prirode pre svega, da ste često na dva gola igrali 8 na 8, 9 na 9, da je veliki broj igrača bio van tima. Koliko je bilo teško odrađivati pripreme, implementirati ideju u takvom nekakvom okruženju? Pa znate kako, ja stvarno trenerski posao i doživljavam na način da smo mi tu da reagujemo i rešavamo probleme koji su probleme ili izazove koji su svakodnevni. Definitivno nije lako kada nemate mogućnost da igrate upravo ovo što ste rekli, verovatno igru 10 na 10 ili neke osnovne odnose fudbalske koje imate na terenu. Međutim, mislim da smo uspeli da ispunimo ono što smo želeli i pre svega u nekom smislu taktičkom, fiziološki su momci odradili dobro ono što nije bilo dobro i ono što nam je pravilo probleme i uvodilo nas nekako u problematiku, pa i do današnjih dana je to da smo dosta igrača morali od prvog pripremnog meča morali smo da uvodimo u minutažu koja nije adekvatna za taj
deo pripremnog perioda, tako da smo s te strane nekako imali više problema i onda smo dolazili opet do nekih sitnih povreda. Produžen je bio taj deo oporavka od tih utakmica. Međutim, mislim da sad je to negde sve iza nas i ja ono što čega sam potpuno svestan i ono što znam je da prva prvenstvena utakmica je pred nama, borba za bodove počinje, ovo što je iza, ostalo je iza. Mislim da ćemo upravo iz te situacije koja nije nekako prirodna i adekvatna u ovom trenutku izvući dodatan motiv još snage da uđemo na pravi način u takmičenje i da ne kažem samo tako iz nekog inata pokažemo da Partizan treba da bude tamo da jeste u samom vrhu našeg fudbala, a isto je za nas ono što je važno je Evropa, tako da ćemo znati, ja mislim, već na prvom meču da to pokažemo na pravi način. Kada ste stigli u klub, sportski direktor Ivica Ilijev je najavio jednu rekonstrukciju igračkog kadra koja se zaista i dogodila. Dvocifreni broj fudbalera je otišao iz kluba, neki od nosilaca u prošloj sezoni. Kako je vama sve to iz perspektive trenera izgledalo da se sa tim suočavate, da vam veliki broj igrača odlazi, da morate da pravite nešto potpuno novo, ukazujete šansu mladim igračima? Pa dobro, mislim da je ovo što ste rekli je upravo i tako. Mi smo napravili jednu potpuno rekonstrukciju tima. Za svakog trenera odlazak velikog broja igrača iz postojećeg igračkog kadra je izazov, ali isto tako mi smo u samim razgovorima i pre mog dolaska to imali kao jednu ideju i kao cilj da to uradimo, da osvežimo ekipu. Mislim da je postojalo mnogo dobrih stvari koje je urađeno u protekloj sezoni. Mislim da je osvojen ogroman broj bodova, napravljene su jako dobre stvari i u Evropi je Partizan napravio fenomenalan rezultat. Šteta je možda je to što taj jedan od trofeja nije završio kod nas, a s druge strane smo odlučili da je vreme za jedan presek stanja i da je vreme da rekonstruišemo ekipu. To je posao koji je obiman, to je posao koji je kompleksan i to je posao, kao što ste rekli, odlazak igrača se desi momentalno, da ne kažem i trenutno, ali dopunjavanje igračkog kadra je jedan proces koji traje. Nije jednostavno to uraditi na kvalitetan način iz različitih razloga. Da bismo doveli pojačanje koje mi želimo, postoje različite prepreke od finansijskih do nekih drugih stvari kojima smo uslovljeni, tako da se trudimo da tu izaberemo prave stvari, da dovodimo igrače koji će stvarno na pravi način ojačati tim, praviti razliku, a s druge strane da ostavimo dovoljno prostora za našu decu koji imaju veliku perspektivu, jer jednostavno mi smo kao klub, Partizan je kao klub, ne mogu da kažem osuđen, već ja smatram to tako i treba da bude, osuđen na svoju školu, na potencijal onoga što mi imamo u našem igračkom kadru i to je nešto što je pre svega oslonac finansijske situacije u klubu. Meni je jedna od ideja bila kada sam došao u klub i u dogovoru sa ljudima koji vode Partizan upravo bila ta da mi moramo da stabilizujemo klub, da moramo da imamo jasne osnove funkcionisanja. Mi nemamo neke velike sponzore, nemamo sredstva sa kojima možemo da funkcionišemo, koje su bezgranična. Mi imamo osnovne prilive, to je od transfera naših igrača i od takmičenja u Evropi, tako da tu moramo da budemo jako pametni i obazrivi, moramo da izaberemo prava pojačanja, a paralelno moramo da uigravamo tim za Evropu. Ono što u ovom trenutku nama Evropa dolazi u avgustu, potrebno je normalno iz ovog ugla da što pre formiramo i zaokružimo igrački kadar, tako da to neko vreme koje imamo pred nama, fokusiramo se da odradimo pravo, na pravi način utakmicu u prvenstvu koju ćemo imati 4 do Evrope, a onda isto tako da Evropu imamo kao jedan od, da kažem, ciljeva za stabilizaciju kluba. Spomenuli ste kompletiranje tima, do danas je u Partizan stiglo 4 pojačanja, Zlatan Šehović, Svetozar Marković, Aleksandar Filipović i Patrik Andrade. Ono što se moglo videti tokom priprema i na kraju generalne probi sa Fenerbahčom je da su sva četvorica izuzetno dobro i prihvaćena i da su sva četvorica izuzetno dobro prihvatila vaše ideje, da su se brzo uklopila, da li vas to raduje? Možemo već sada da konstatujemo da su to zaista prava pojačanja. Kako da ne, slažem se s vama u potpunosti. Ona olakšavajuća okolnosti u slučaju ova tri igrača, a to su Šehović, Sveta Marković i Filipović, što smo sarađivali zajedno kako u klubovima, tako i u reprezentaciji, tako da su oni donekle i, da ne kažem, u potpunosti upoznati sa našim načinom rada, sa idejom, sa zahtevima i principima
koje mi stavljamo pred ekipu. S druge strane, Patrik je momak koji je od prvog trenutka kada je došao na sve nas ostavio jedan izuzetno pozitivan utisak. On je neko koji je donio jednu specifičnu energiju, jedan radostan momak koji na način kako je nastupio i pristupio klubu u prvom trenutku, upravo je to pokazivao i na treningu i na ovim utakmicama, tako da moramo da budemo zadovoljni sa onim što su oni pokazali do sada, ali mislim da nas tek prave stvari očekuju od svih njih i tako da je još rano sumirati, osim ovoga što ste rekli, pripremni period i ono što su pokazali, pokazuje da smo na pravom putu. Da navijači očekuju Novajlije u narednim danima, je li ima nešto novo na tom polju koliko želite da nam otkrijete? Pa dobro, nije na meni i ne bi bilo pristojno da pričam o imenima. Sigurno je da očekujem i ja kao i navijači, jer svi to znamo i u klubu i mi u stručnom štabu svi znamo da je nama potrebno pojačanje na nekoliko pozicija. Jasno smo definisali koje su to pozicije. Koje su to pozicije? Čisto za gledalce. Jasno smo definisali kriterijume za te pozicije, tako da s te strane radimo na tome i ja verujem da, eto, možda i u ovom trenutku dok budemo završavali emisiju, verujem da ćemo možda neka pojačanja već imati potpisana. Kad će oni biti spremni za utakmice, to ne mogu da tvrdim dok ih ne budem naravno video na treningu, ali pozicije su one koje upravo su nam falile odlaskom ovih nekih, da kažem, i nosilaca iz prošle sezone, tako da je na tim pozicijama nekako prioritet da dovodimo igrače i kad se oni pojave, mislim da bit će pre svega partizanovci, partizanovi navijači zadovoljni, jer smo se kod nekoliko igrača jako potrudili na više nivoa i klub i stručni štab i svi mi zajedno, tako da verujem da će to biti prava pojačanje i pravi potezi za Partizan. Koliko vas je poremetio, da kažem, nenadani odlazak Marka Jevtovića? Barem je tako delovalo da je nenadani. Nekako se nijednog trenutka on nije izdvajao kao fudbaler koji će napustiti Humsku. Sve se odigralo izuzetno brzo. On karijeru nastavlja u Turskoj. Kako ćete reagovati? Pa dobro, slažem se i to ste u pravu. Ono što je definitivno, ne samo što nas iznenadio, nego Marko je neko bio koga smo negde planirali u jednom trenutku da bude jedan od nosilaca igre. Započeli smo i sam pripremni period i pripreme sa tom idejom. Međutim, igrači su normalno ti u ovim trenucima, pošto je kod Marka bila takva situacija da je imao mogućnost izbora, on je negde izabrao nešto što je video za sebe kao bolju opciju i tu nema nikakve ljutnje, jednostavno mi to moramo da prihvatimo i da podržimo i da se trudimo da adekvatno reagujemo u smislu zamena. Ono što je opet važno za tu poziciju i to je jedna od stvari koje smo dogovorili u klubu, verujem da će već u narednih par dana biti definisano oko tih stvari odlazaka, da znamo tačno koji su igrači ti koji ostaju i ja sam predstavio klubu koji igrače vidim kao okosnicu tima koje neće moći da napuštaju u ovom prelaznom roku tim, a s druge strane ima igrača koji jednostavno imaju i ranije dogovore i dozvolu da napuste tim i već smo otprilike i napravili plan pojačanja ili da kažem tako zamene za te pozicije, tako da verujem da ćemo adekvatno reagovati. Kažem, meni iz ugla trenera bilo bi idealno da sam od prvog dana priprema imao sve igrače, pre svega iz razloga uigravanja, automatizama, zahteva, jer ja ne verujem u instant stvari, u neke stvari koje se preskaču. Znam da je to kod nas možda nama kao narodu svojstvenije da to prihvatamo stvari ad hoc i da improvizujemo puno. Ja ne vidim to kao jednu ozbiljnu opciju ako želimo da budemo konkurentni pre svega u Evropi. Kod nas to možda može da se nekako zamaskira, improvizuje, međutim na ozbiljnom nivou to je neprihvatljivo, tako da s te strane ja ću se truditi da ovo što je moj deo posla ga završim što je pre moguće. Odigrali ste tri pripremne utakmice protiv Kluža, Spartak Trnave i Fenerbahčea, dva poraza, jedna pobeda, iako naravno rezultat u pripremnim mečevima nije primarna stvar. Šta ste na osnovu tih utakmica mogli, eto vi da zaključite, negde se nazire i ekipa, barem s tih startnih 11 na koje ćete možda računati za prvo kolo, pa neki utisak opšte i sva tri meča? Pa dobro, sad startnih 11,
koliko se nazire, nisam baš onako iskreno siguran. Možda ste vi nešto procenili da je tako. Definitivno postoje igrači koji jasno da su nosioci igre, da su neko ko je i nekim radom sad na pripremama i statusom od ranije, naravno, to sada i opravdao. Što se samih utakmica tiče, mi smo imali i bila je želja svih nas da imamo što je moguće jače protivnike. Ja ne verujem u te utakmice gde ćemo mi igrati pored nekog ko je slabiji daleko od nas i davati veliki broj golova i time zamazivati oči sebi i svim drugima, pre svega našim navijačima. Moj stav je prema tome da budem direktan, otvoren, iskren, da se jasno zna kad smo bolji, kad nismo dovoljno dobri, to je uvek vidljivo u ideji igre koju mi pokušavamo i koju sprovodimo, to je uvek jasno vidljivo. Kluž je petostruki prvak Rumunije, 5 godina za redom je prvak Rumunije. Žao mi je što smo tu utakmicu, da kažem, ne samo izgubili, jer žao mi je pre svega što smo primili gol na jedan način koji je onako jedna tehnička greška koja je bila takva kakva je bila. S druge strane, u toj utakmici smo imali i veći broj udaraca na gol i daleko veću kontrolu lopte, kontrolu igre, posed lopte, i što je za mene bilo jako iznenađujuće za jednu prvu utakmicu da je tako, jer to je ipak ekipa koja je dugo sa jednim trenerom, kažem, 5 godina je prvak Rumunije, tako da je kvalitet protivnika bio izuzetan, a mi smo uspeli da to odgovorimo na pravi način. S druge strane, druga utakmica Spartak Trnava, to je osvajač Slovačkog kupa, ovogodišnji osvajač kupa, ekipa koja je u regularnom delu prvenstva bila druga na tabeli i ekipa koja je po statistici u zadnjih 4-5 godina možda da li jednom ili dva put primila više od 2 gola. Znači, ekipa koja igra jedan tvrd takmičarski fudbal. To su pokazali i nedavno na njihovoj generalnoj probi, mislim da su na poluvremenu vodili protiv Dinama iz Zagreba 0-3, tako da je isto jedna kvalitetna ekipa gde smo uspeli da materializujemo bolju igru i da neke akcije koje smo odradili kako smo hteli završimo golovima, pobedili smo. Opet, i taj deo je nevažan, prevažniji ovo što smo odgovorili na zahtev igre na pravi način. I onda na kraju generalna proba, videli ste, bili ste prisutni u jednom ambijentu, atmosferi koja kod nas verovatno samo veća atmosfera je od toga večiti derbi. Tako, tako da je u jednoj fenomenalnoj atmosferi, što je fantastično iskustvo za sve naše, pre svega, mlade igrače. Mi smo imali kadar u tom trenutku od 16 igrača koji su bili dostupni za tu utakmicu. Raduje me na način kako su pre svega mladi igrači odgovorili na izazove takve utakmice, pokazali su koliko na njih možemo ozbiljno da se oslonimo i na koga možemo u tom trenutku da se oslonimo. Jedno veliko iskustvo sa ekipom koja ima bar 10 puta veći budžet od nas. O Fenerbahču govorimo često. O Fenerbahču, da. Ekipom koja će, ja verujem, igrati grupnu fazu Lige šampiona, tako da je kvalitet te utakmice, u stvari kvalitet utakmice grupne faze Lige šampiona. Mislim da smo u dobrom delu utakmice bili ravnopravan rival, verovatno imali neke šanse koje su bile i konkretnije i bolje. Opet smo primili gol na jedan, da kažem, način koji verujem da se neće više dešavati, način koji, ako je trebao da se desi, bolje da se desi u pripremnim utakmicama, tako da je veliko iskustvo i moram da budem zadovoljan kvalitetom protivnika, a opet s druge strane našim odgovorom. Rezultat je, sami ste rekli, ne toliko važan u pripremama, ali isto tako važan, jer nas upravo ti rezultati guraju u pravcu da ispravljamo stvari, korigujemo ono što mi možemo i što je do nas. Koliko je ekipa spremna za početak Superligi u smislu usvajanja ideja, implementacije, uigranosti? Pa mislim da je ovaj sam pripremni period toliko specifičan da i razgovarao sam sa dosta kolega i po drugim klubovima. Ovo je vjerojatno najkraći pripremni period kome je prethodio najkraći mogući odmor za igrače. To upravo uslovljava da imate igrače koji se nisu pripremili, odnosno adekvatno odmorili za pripreme. Samim tim pripremni period je bio jako specifičan, urađen u nekim, da kažem, okolnostima koje su sad prvi put u istoriji uslovljene igranjem svjetskog prvenstva u zimskom periodu. S te strane, koliko smo pripremljeni, mislim da je teško reći dok ne budemo videli na samoj utakmici. Ali jednostavno, onako kako je nama, tako i svim ekipama, siguran sam u tom smislu pripreme za ovo prvenstvo. Ono što nas razlikuje od ostalih je veliki broj novih igrača, promena stručnog štaba, potpuno novi zahtev, tako da moramo da ulazimo u prvenstvo i da neke stvari u hodu korigujemo,
treba da imamo strpljenje i za te momke i za taj novi zahtev i ja verujem da će navijači prepoznati, mislim da su velika većina već prepoznali pozitivne stvari koje se dešavaju, tako da verujem da ćemo tom inercijom i ući u prvenstvo. Pitanje bonus igrača se nekako nameće kao najveći problem, ako možemo tako da okarakterišemo. Imate li već ideju ko će početi kao bonus protiv Javora? Pa ima, ne morate da nam saopštite naravno, čisto. Naravno da, ima nekoliko opcija. Ono što, moje mišljenje, Partizanu više nikada ne sme da se desi, a to je da pričamo o bonusima kao problemu. Partizan je neko ko figurira kao jedna od najboljih škola, evropskih škola fudbala i neko ko je pokazao to, materializovao to više puta. Ono što nije dobro je da Mali Jović je povredio se na prvoj utakmici, dobio je nezgodan udarac u list, nažalost je pokazalo na magnetnoj rezonanci da je u pitanju ruptura, tako da je njegov oporavak i u toku, nismo sigurni koliko će to trajati, kad ćemo ga imati za utakmice. On je samo jedan od bonusa koji imaju, ajde tako kažem, ozbiljno superligaško iskustvo. Sve drugo su momci koji su neki po prvi put sa nama, neki bez superligaškog iskustva, tako da jedan od ciljeva ili da tako upotrebim izraz targeta u ovom prelaznom roku i da se ojačamo na tim pozicijama. Ja verujem da će to biti sada ove godine i po mom mišljenju ne bi trebalo nikada više to da se dešava, da Partizan treba da traži bonuse na drugoj strani, jednostavno Partizan mora da ima bonuse, da ih izlači iz svoje škole i svog igračkog kadra i to je definitivno bilo i treba da bude jedna od snaga Partizana u svakom trenutku. A kako je generalno to vaše mišljenje o tom pravilu bonus igrača? Je li dobro što je to nametnuto, da tako kažem, spolja ili bi to trebalo da bude nekako po prirodi ideja svakog kluba da pruža šansu mladim igračima? Pa, sviđa mi se izraz koji ste upotrebili, nametnuto. Ja nisam pristalica nametanja bilo čega. Nama kod nas je, ne samo u fudbalu, nego i u drugim sferama života, nametnuto mnogo stvari koje nemaju neku veliku logiku i nemaju opravdanja ni na jedan način. Mislim da ja kada sam bio selektor mlade reprezentacije, prvi sam kritikovao to pravilo bonusa. Mislim da bilo šta što se nameće nije dobro. Bilo šta što je obavezujuće u smislu da stavljate nekog zbog godina, ne zbog kvaliteta, nije dobro. Mislim da naši klubovi i naša liga može da spada u nivo razvojnih liga. Mi onako smo oslonjeni dosta na mlade igrače, možda mogu da budu izuzetak jedan ili dva kluba. Svi ostali se uglavnom finansiraju od mladih igrača, žive od mladih igrača, tako da nametali vi to pravilo ili ne, klubovi će sami po sebi gledati da to koriste i da upotrebljavaju mladi igrače koji to zaslužuju. Jednostavno nekad nađe period kada mladi igrač ne zaslužuje na treningu, bude na terenu i onda se on osjeća konforno da mora tu da bude ne zato što zaslužuje, nego zato što ne postoji druga opcija. Ili da ne kažem još nekako komplikovanija stvar da mladi je igrač tu i on osjeća sam po sebi neku vrstu pritiska da nešto nije zaslužio, već da mu je nešto poklonjeno. To automatski ne dovodi do dobre situacije i to pravilo je onako, da kažem, za mene nešto što je možda višak u ovom trenutku, ali pravila su za sve ista i jednostavno mi to moramo da ajde tako kažem, uslovljeni smo da to koristimo na takav način i tako ćemo se i ponašati normalno. Dobro, hoćemo o ambicijama konkretno. Titula nije osvojena 5 godina, nijedan trofej nije uzet u prethodne 3 sezone, tu je i Evropa. Šta su konkretni ciljevi Partizana u novoj sezoni? Po nema šta je jasan, je Partizan je uvek sa svim ambicijama koje ima svaku sezonu, kreće sa maksimalnim ambicijama. Ono što je svako od nas naučio koji je bio makar jedan dan u Partizanu, to je da Partizan svaku utakmicu igra sa željom da pobedi, sa idejom da pobedi. I definitivno će to biti od ovog trenutka u svakom momentu. Mislim da momci pristupaju treninzima na takav način. Jednostavno, naša težnja je da uvek napadamo sve trofeje u svim takmičenjima. Čak i u Evropi kad se takmičimo, ideja da pobeđujemo. E sad, naravno, postoji neko tržišno pravilo, postoji neki kontinuitet, kao što ste rekli. Mi jednostavno, mislim, imamo najveću konkurenciju u našem večitom rivalu i tu sad dolazi uvek do merenja dve strane. Do merenja budžeta jedne i druge ekipe, gde ja mislim da je ogromna razlika, to je bar jasno svima. S druge strane, dolazimo do toga da
i naš večiti rival ima jedan kontinuitet rada sa trenerima, sa grupom igrača, tako da su to sve stvari koje su jasne, a s druge strane su to za nas ogromni motivi. I ono što vidim u ovoj grupi je da je spremna da prevaziđe sve. I to je ono što samo mogu da vam obećam i to je ambicija koju ćemo imati, da gledamo da pobedimo svaku utakmicu sa velikom željom i ambicijom u svakom trenutku, u svakom treningu, i mislim da će se ta energija prepoznavati i da će navijači naši znati da podrže. Jednostavno, navijači su kod nas, hajde neću da kažem jedan od presudnih faktora, ali njihova energija nam je preko potrebna. Potpunosti sam razumeo i ja kao navijač Partizana sa strane i frustraciju i razočarenje, ali moraju da shvate da ne postoji igrač koji izlazi na teren da ne želi da pobedi, ne postoji niko koji u Partizanu ko ne želi da pravi uspehe, a isto tako moraju da znaju da oni moraju da budu deo toga, da moraju da budu svoj klub. Kad su nezadovoljni nekim ili nečim, oni to moraju da pokažu, ali u momentima nekad se igra utakmice, jer je tad momcima potrebna podrška, niko ne želi da igra u lošoj atmosferi. Čak smatram da neko ko tada opstruiše igrače je neko ko ne voli svoj klub na pravi način, već ga voli samo kad je lepo, i to za mene nije pravi navijač. Pravi navijač je tu uz klub kad je teško, i pravi navijač je koji svoje mišljenje pokaže onda kada treba. Postoje mogućnosti poluvremena i posle utakmice da se kaže šta se ime, da se skandira ako treba se skandira, ali kad počne utakmica, ja sam maksimalno u svoj klub i u svoje igrače i gledam da svojom energijom pokušam da ih podignem, a ne da ih osporim ili da ih sputavam. Počinjete od Javora, prvo kolo, Ivanjica, teško gostovanje, ove vremenske prilike, baš deluje da neće ići na ruku. Znate šta, nije jednostavno kod nas igrati na mnogim terenima. To je jedna sad od stvari, kao što ste rekli, kao što se nameće pravilo bonusa, bilo bi bolje da smo poradili nekim drugim stvarima u smislu podizanja kvaliteta igre. Dugo se kod nas priča o terenima, ovakvim, onakvim. Mislim da sami ti klubovi nisu u finansijskoj mogućnosti da neke stvari koriguju. Neki možda jesu, ali namerno zadržavaju, jer misle da tim imaju neku prednost u trenutku igranja manje kvalitetnog fudbala. Jednostavno, tome moramo da se prilagođamo i adaptiramo. Ja bih voleo da to nije tako. Mislim da bi svaki pravi ljubitelj fudbala voleo da gleda dobru predstavu, da ne gleda neko preskakanje igre, neku tuču, borbu, da ne iznosimo stalno srce na teren, nego da možemo da iznesemo uz to srce i kvalitet na teren. Da bi se izneo kvalitet na teren, morate da imate adekvatnu podlogu. Mislim da je besmisleno da u ovim godinama, u 2022. pričamo da mi nemamo dobre terene, to je potpuno besmisleno. U jednom trenutku se čak i država time pozabavila. Moje mišljenje je da taj model mora da bude malo drugačiji, dobro je da se to pokrenulo, dobro je da se prave bolji stadioni, međutim sami tereni treba naći načina kako usloviti klubove, organizovati možda neki budžet uz pomoć UEFA, da jednostavno ko nema grejanje, ko nema prskalice, mora da stavi da li hibridnu podlogu, da li veštačku podlogu, jer će to doprineti samom kvalitetu lige, jer to je naš, treba da bude bar naš najveći proizvod, i iz toga svi treba da izvučemo veliki benefit. Ivanjica nas čeka, videli ste kišu ovih posljednjih nekoliko dana, velike količine padavina, videli smo da teren nije u idealnom stanju, moramo da se adaptiramo, to je ono što je do nas. Koliko će to uticati na neki naš stil, ideju igre, sigurno da hoće, ali ambicije uvek ostaju iste. Meni ostaje samo da se zahvalim na gostovanju, zaista je bilo zadovoljstvo deliti studio sa vama, da vam poželim mnogo sreće na novom zadatku, mnogo sreće u Partizanu, u narednim utakmicama Superligi u Evropi. Nadam se da ćemo se ponovo vidjeti nekom drugom priliku. Hvala najlepše što ste me pozvali, meni je bilo zadovoljstvo da budem gost kod vas i hvala vam na lepim željama i ja verujem da ćemo se videti uskoro. Bila je to emisija Sportal jutro. Pratite nas na društvenim mrežama. Doviđenja.